Zdravo svima, ja sam Ela i dobrodošli u moj novo video. Danas ću vam pokazati kako napraviti Claire za slime. To sam napravila u prošlom videu, ali to nije bio baš najbolji Claire. I ako slušate lupanje po zidinu, to je moja sestra, koja reče da me ostavi da snimam. I idem. Pa, hajde da krenemo. A da napomenem i sa plastalinom. I evo je. Ovi slajmovi i pa hajde možemo da krenemo. Ovi su malo tvrdi slajmovi. Plastalini. Pogledajte kakve su, pa hajde da vam pokažemo. Prvi ovako ćete ga mešati kako biste ga malce omeknuli. I sada dodajemo losjen za telo. Inače, ovaj Claire će ga stavljati u ovaj slime. Pa hajde sada da dodamo. Daćete ne nešto puno i sve to zajedno ćete promešati i vidjet ćete kako se slime omekšava. Ali ako nemate losjen za telo, možete staviti neku pomadu za ruke ili neku kremu za lice. Ali ja sam odabrala losjen jer je najbolji. Koristim ovaj, pojma nemam kako se zove, ne mogu se pročitati. I mešate tako. Dodate još nekoliko kapica. Ok, sada ćemo ići do WC-a. Uključite vruću vodu. Mislim da se dovoljno sluša i da uključite vrelu vodu. I stavite lagano slime. I da. Sada vaš Claire koji ovako izgleda. Ok. Mi se malce lepi. I sada ćemo da ga ubaciti. Sada ćete ga ubaciti. I ja vam se javljam kada promešam. I evo ga ovaj Claire slime. I ako vam se svidio ovaj video, možete ga lajkujte. Da se pretplatite na moj kanal ako još uvijek niste. Da stisnete zvonce i upozorenje je da još malce ću snimati da vi pravite moj slime. Stavit ću ankete na Instagram i vi ćete odlučiti šta da stavim. I da... Pa vi ćete odlučiti šta ja ću da stavim u moj slime, pa zato ako još uvijek niste, brzo da me zapratite na Instagramu. I još malkica se odluče pobednika giveaway. Ako niste, obavezno pogledajte giveaway. I da, to je bilo to. Pa čao. Ćao do sutra.